Dobro večer svima. Mnogo mi je drago da sam došao ovdje kod vas u školu i da vas vidim ovako vesele, nasmijane i znam da ste srećni zbog ovog poklona koji ste dobili i ovo stvarno je mnogo interesantna stvar. Meni isto sve vreme različnim da došao da vidim dobar. Tako. Znači, ne znam ja šta da vam pričam nešto mnogo. Muzika je mnogo lepa stvar. Imate sad ovdje sprave, imate priliku. Muzika je nešto što nema mnogo veze sa realnosti, kako da vam kažem. Ima veze, ali to je nešto što može da vam pomogne da se isključite iz onoga što je svaki dan i da nešto lepo vam se desi. Ja mislim da se stvarno... Nisam nikad svirao na ovom instrumentu, ali izgleda da dobro reaguje i ako budete imali strpljenja, možete svašta s ovim da radite, a i tamo može svašta da se menja na onom synthesizeru, tako da i ti zvuci mogu da budu. Hoću da vam kažem da je muzika nešto što je razvija vašu kreativnost i siguran sam da ste svi talentovani za muziku na neki način, da treba da, kad god imate vremena, ako volite to da radite, da eksperimentišete i sigurno ćete doći do nekih rezultata. Evo, vidite kako Dečko lepo svira i kako je ova devojčica isto učestvovala. Super. Šta da kažem, hvala ljudima koji su ovo donirali i da pozovemo i ostale koji su